Ako vam se sviđaju naše crtači, obavezno se pretplatite na naš YouTube kanal. Princeza i Vuk. Princeza Branka je bila veoma dobra i lepa. Njen jedini nedostatak bio je u tome što je bila pomalo uobražena. E, kćeri moja, ta smaragna ogrlica ta je jako vredna da bi je nosila kad izlaziš u šetnju šumom. Ali princeza Branka nije poslušala savet svoje majke kraljice i otišla je u šetnju sa svojom lepom smaragnom ogrlicom oko vrata. Dobar dan, princezo. Dozvoljavaš li da ti poklonim ovaj buketić cveća? I tako, šetajući, princeza srete Jovana, malog pastira koji je svirao na flautu. Lepo sviraš, Jovane. Zato su tvoje ovce tako zadovoljne. Kada se umorila od šetnje šumom, princeza se vratila u svoj zamak, ali odjednom dotakla je svoj vrat rukom i uzviknula. Moja ogrlica! Neko je ukrao moju ogrlicu. Neka životinja iz šume ili mladi pastir. Branka, veoma uplašena, morala je da kaže svojim roditeljima za ogrlicu. Vidiš šta se desi kad ne slušaš savet svoje majke. Sigurna sam da nisam izgubila svoju ogrlicu. Neko je uzeo. Zatvorite ih. Ko je od vas uzeo lepu ogrlicu princeze Branke? Životinje koje su uhvatili kraljevi vojnici bile su zatvorene u jedan kavez. Gde je princezina ogrlica? Kod koga je od vas? Ništa ne znam o toj ogrlici, vaše veličanstvo. Vojnici su uhvatili mladog pastira i odveli ga pred kralja i princezu. Sigurna sam da je on taj ko je uzeo moju ogrlicu. Dugo smo pričali i njegova muzika me zanela. Uprkos tome što je tvrdio da je nevin, Jovana su zatvorili u najvišu kulu u zamku. Tu ćeš ostati sve dok ne priznaš gde si sakrio ogrlicu. Ja nisam vriju, ptičice. Ne znam gde je princezina ogrlica. Branka, ganuta suzama mladog pastira i poslušavši glas svog velikodušnog srca, zamoli oca. Oslobodi ga, oče. Molim te, on možda nije kriv, ali ja jesam. Nisam poslušala majku i zaslužila sam kaznu. Tek što je princeza izgovorila ove reči, priđe joj jedan vuk noseći ogrlicu u ruci. Čuo sam tvoje velikodušne reči i zato sam požurio da ti vratim ovu ogrlicu koju sam našao u šumi. Niko je nije ukrao. Kraj. Animacija Jelena Ristić. Glasovi Mitra Georgijević, Milan Ristić, Jelena Ristić, Zdravko Vujović, Kruna Ristić i Rastko Ristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat. Princeza i žabac. Bio je jednom jedan kralj koji je imao tri kćere. Prve dve su bile udate, a treća najmlađa je živela u dvorcu. Od oca za jedan rođendan je dobila zlatnu loptu koju je najviše volela. Svako popodne u dvorištu bi se igrala sa tom loptom, bacala je uvis i hvatala. Ali jednoga dana lopta se nije vratila u njene ruke i otkotrljala se i upala u bunar. Princeza je pogledala u bunar, ali on je bio jako dubok, nije videla dno. Jako se rastužila jer je izgubila svoju zlatnu lopticu i počela da plače. To plačeš, princezo? Princeza je pogledala oko sebe, ali nije videla nikoga, samo jednu debelu, ružnu žabu. Jesi li ti to rekao, žabo? Jesam. Tako lepa devojka, ne bih trebala da bude tužna i da plače. Izgubila sam svoju zlatnu loptu, upala mi je u bunar. Ja ću da je dohvatim, ali mi moraš obećati da ćeš mi dopustiti samo jedan dan, da jedem iz tvog tanjira i da spavam u tvom krevetu. Obećavam. Žaba je skočila u bunar i odmah izvadila princezinu loptu. Princeza ju je samo zgrabila
i otrčala nazad u dvorac bez obzira na svoje dato obećanje. Čekaj, nešto si mi obećala. Ali princeza nije obraćala pažnju na žabine reči. Za večerom se začulo lupanje na vratima. Sluga je otvorio vrata, a na vratima je bila žaba. Žabac je prišao kralju i ispričao mu šta se dogodilo u vrtu. Ono što si obećala moraš ispuniti. Žaba doskoči do stola. Dodaj mi svoj tanjir. Žabac je uživao u jelu, ali je princeza ljuto samo gledala. Baš mi se spava, vodim u tvoju sobu. I tako je princeza ljuta, ali je morala da odnese žabu u svoju sobu i stavi na svoj krevet. I poljubac za laku noć. Šta? Žabac ju je tužno molio da ga poljubi, gde je na kraju princezi bilo žao, zatvorila je oči i poljubila žabu. Kada je princeza otvorila oči, ispred nje je bio prelepi princ. Hvala ti što si me spasila. Dugo sam godina čekao. Jana me je začarala zla veštica. I čini je samo mogla da skine princeza koja bi mi dozvolila da spavam u njenom krevetu, da jedem iz njenog tanjira i da me poljubi za laku noć. Ja sam princ Luka. Princeza se zaljubila u princa Luku i ubrzo su se venčali i živeli su srećno do kraja života. Animacija Jelena Ristić. Glasovi Jelena Ristić, Kruna Ristić i Rastko Ristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat.